Koliko znači to što su udžbenici za decu besplatni? S obzirom da imam troje dece, mnogo mi znači. A znate sami da to znači mnogo, mislim, to je da treba komentarisati. Pa mislim, naravno zavisi od toga kako roditelji stoje, ali svakako da znači. Nama je značilo da velika je razlika, pošto imam jedno dete sedmi razred, jedno drugi. Pa mislim da onima koji nemaju da priušte znači mnogo, oni koji mogu, sasvim je verovatno sve jedno. Ja sam za to da školstvo bude barem do neke mere besplatno, odnosno recimo do fakulteta. Znači, to znači dosta, ja imam dva deteta, jednu u osnovnoj i jednu u srednjoj školi, znači. A jel ste zadovoljni ulaganjima koja su sad sve veće u školstvu? Pa da vam kažem, to je tek početak. To su mali koraci ka nečemu što treba tek da se uradi. Znači, dobro je da su pokrenuli nešto, bilo šta, po tom pitanju. Lepo je ako neko ulaže u školu. Ali mislite da se dovoljno radi na tome da u budućnosti bude bolje? Pa, uvek se nadamo da će biti bolje, to je da može da bude bolje. I verujemo da iza odgovornih stoje stručni ljudi koji zaista žele da bude bolje, tako da vidjet ćemo. Ako se to desi, super, jer je krajnje vreme. Moramo da forsiramo visoko obrazovanje, tj. Da zastupamo visoko obrazovanje, da nam generalno građani budu visoko obrazovani, ali to mora kroz ozbiljnu reformu školstva da se uradi.